Čitanje podrazumeva niz sposobnosti koje zavise od čitaoca i od vrste teksta. Kao i svaka druga aktivnost, i ono napreduje vežbanjem. Ukoliko ste do sada dovoljno čitali, ukoliko ste bili pažljivi i aktivni na časovima književnosti, zadaci iz ove oblasti na završnom ispitu ne bi trebalo da predstavljaju problem. Čitanje zapravo znači razumevanje pročitanog, znači izlaganje i objašnjavanje, razumevanje značenja, dokučivanje onoga što u tekstu nije direktno kazano ili je prikriveno. Neki tekstovi se lakše čitaju i bolje pamte, prosto zato što imaju viši ili bolji nivo komunikacije sa čitaocem i lakši su za razumevanje. To su uglavnom oni tekstovi čija je tematika zanimljiva, čije je pripovedanje usklađeno sa čitaočevim iskustvom, viđenjem i doživljavanjem sveta. Postoje i oni drugi tekstovi kod kojih se javljaju teškoće u usvajanju i snalaženju, zato što su atipični ili nestandardni, zato što obiluju nepoznatim rečima, odolevaju nekim žanrovskim normama ili pripadaju starim vremenima i arhaičnim situacijama. Poslednja 3 zadatka u završnom testu, završnog ispita, odnose se na čitanje i razumevanje pročitanog. Najpre treba da pročitate tekst koji je stavljen ispred vas, bilo da je u pitanju odlomak ili je čitav tekst u pitanju. Prvo čitanje je informativnog karaktera. Potom pročitajte zadatak, pitanje na koje treba da odgovorite na osnovu teksta. Potom tekst pročitajte još jednom, ali budite skoncentrisani na ono što se od vas u tom zadatku traži. Na koji način ćete to uraditi? Tako što ćete izdvojiti glavnu rečenicu u tom tekstu, a onda ćete je lagano dopunjavati. Ko izgovara tu rečenicu, zbog čega je izgovara, u kakvim okolnostima. Proširite rečenicama u kojima ćete dopuniti istorijski okvir ili osobinu nekog lika, dakle sve zavisi od samog teksta i od samog pitanja koje se ispred vas stavlja. Ukoliko niste sigurni u ovo pitanje, nikako nemojte odustajati zbog toga što vam odgovor na pitanje može doneti poene na 19. i na 20. zadatku. Bez obzira da li odgovarate na konkretno pitanje ili prepričavate delo, potrebno je da pišete proste rečenice. Što kraće i što jednostavnije rečenice, zbog toga što se u 19. zadatku upravo to vrednuje, odnosno ocenjuje, kao i da li su rečenice gramatički tačno napisane. A to zapravo znači da li ste imenicu stavili u određeni rod, pravilan rod, da li ste pravilno upotrebili padež, što svi vi naravno znate. Takođe, 20. zadatak se odnosi na vrednovanje pravopisa. Ukoliko je sve ono što ste napisali pravopisno tačno, možete dobiti bod. Da biste bili sigurni da ste to tačno uradili, vratite se na tekst. Sada ste na probnom završnom ispitu recimo imali odlomak iz boja na Kosovu i niste sigurni kako se piše kosovski boj. Pogledajte u samom tekstu, naći ćete sigurno negde kako se pravilno piše. Ključ čitave ove oblasti jeste da se pažljivo čita, da ne prelećete preko teksta, da nemate predrasude da nešto niste shvatili, da nešto niste razumeli. Čak i onda kada niste sigurni da je vaš odgovor tačan, obavezno napišite par rečenica koje će biti kratke, jasne i razumljive, kako ako izgubite bod na 18. zadatku, ne bi izgubili na 19. i na 20. zadatku.